Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. U stvari, ovo prvo što sledi je bilo na izmaku pretprošle nedelje, ali pošto nije ušlo u prošlu priču, red je da se spomene u ovoj. A prethodno samo da podsjetim da je Vlada Srbije na sednici održanoj pre 10 dana usvojila set predloga zakona iz oblasti finansija, među kojima su i zakonska rešenja o novčanoj pomoći građanima za ublažavanje posledice pandemije u iznosu od 60 evra, kao i o dodatnoj pomoći za privrednike i najugroženije sektore i kompanije. Dakle, na osnovu toga je na sednici Izvršnog odbora Komore javnih izvršitelja, održanoj 22. marta, doneta odluka da se i oni prijave za pomoć od države zbog cele situacije oko virusa korona. Pitanje je šta se još kaže u toj odluci, ali je sigurno da su javni izvršitelji predstavljeni kao ugrožena kategorija, jer im je korona potpuno onemogućila da se bave onim čime se inače bave. A to nije ono što ste tako zlonamerno prvo pomislili, da plene stvari ili izbacuju ljude iz stanova na ulicu zbog neplaćenih računa. Ne. Oni se bave efikasnim sprovođenjem naplate potraživanja nastalih pružanjem komunalnih usluga, a na osnovu sudske odluke. Posao kao i svaki drugi. A veliko je pitanje kad će oni ponovo moći njim da se bave, tako da im je pomoć neophodna. Pa neka im svako od nas pošalje koliko ko može. Ali tu pre svega mora da istupi država i da im pomogne kao i svim drugim najugroženijima. Posebno što među izvršiteljima ima njih možda sklonih takozvanoj izvršiteljskoj depresiji, oboljenju izazvanom time što ih niko ne žali i ne pokazuje empatiju prema njihovim patnjama, izazvanim višemesečnim neizlaskom na teren i nepostupanjem po sudskim odlukama, nego samo ubistveno dosadnim sedenjem u kući i to još svojoj. A oni nisu baš u prilici da mogu da imaju po 2-3 stana za izvršenje u šteku, kao ušteđevinu, pa da ih lagano krckaju u periodu kad nema posla. I ako im ova država ne pomogne, napravit će samoj sebi problem, jer ako ne budu imali posla, ako ne bude bilo posla za izvršitelje, oni neće imati od čega da plaćaju račune, pa će biti potrebno da se i izvršiteljima pošalju izvršitelji. A nije se pokazalo praktičnim da izvršitelji izvršavaju izvršenja na samima sebi. Ali osim tih izvršitelja iz pretprošle nedelje bilo je još nekih događaja iz protekle nedelje, ništa manje vrednih pomena. Recimo, došlo je do vikend vakcionaške seobe u regionu, koja će ostati upamćena kao velika balkanska AstraZenečka migracija. Naime, tu se na poziv, aj pogodite čiji, u Beograd slilo čak 20.000 građana iz okolnih zemalja i svi su vakcinisani u istom danu. Ili u 2 dana, svejedno. Gest je bio dobar, komšije su bile zadovoljne, vakcine nisu bile bačene, a predsjednik se još nije vakcinisao. Desio se prošle nedelje i izveštaj Evropskog parlamenta, koji za promenu ne ide na ruku ovdašnjem režimu, a što mnogo više govori o svojevrsnoj preraspodeli snaga u samoj Evropskoj uniji, nego o nekim ozbiljnim posljedicama na odnos prema vlastima u Srbiji. Ipak, predstavlja presedan vredan pomena. U međuvremenu, opozicija odlučno stoji na raskršću, obrće neku iscepanu mapu u rukama i pokušava da shvati gde se tačno nalazi i da nađe neki put koji vodi prema bilo gde. A to jako podsjeća na onaj brod popreko zaglavljen u Suetskom kanalu. Jedino što je brod posle 7 dana odglavljen, a oni su zaglavljeni skoro 10 godina. I čekaju da se promeni plima, ne bi li naišao i neki remorker. Laku noć.